Telo nepoznate osobe vezanih ruku i nogu pronađeno je na obali Dunava u Starim Banovcima. Telo je pronašao meštanin u subotu oko 13 časova i 30 minuta i odmah je obavestio policiju. Leš je pronašao meštanin i obavestio policiju koja je ubrzo stigla, a pretpostavlja se da je reč o muškarcu. Ono što je privuklo pažnju onima koji su leš videli jeste da su mu ruke i noge navodno bile vezane, rekao je jedan od meštana u Belegišu. To je rukavac Dunava i vrlo moguće je da je telo reka donela iz Mađarske. Kako sam čuo, na njemu nije bilo vidljivih povreda, rekao je izvor. Izvor upoznat sa slučajem naveo je da je telo prevezeno na Institut za sudsku medicinu u Novom Sadu. Obdukcijom će biti utvrđen identitet, vreme i uzrok smrti.